Ćao ljudi, dobrodošli na moj najnoviji YouTube video. Ako još uvijek niste, obavezno se preplatite na moj YouTube kanal i kliknite na zvonce kako bi dobili obaveštenja kad god izbacim novi video. Također, ako se još uvijek niste pridružili moje hashtag King Squad grupi, obavezno se pridružite. Link grupe je u opisu ovog video klipa. Ok ljudi, danas igramo Flee the Faculty. Ova je kao, znate, igrica u kojoj mi trebamo da hakujemo kompjutere, ali tu je neka zloća koja će da nas ubije i trebamo da pobegnemo od te zloće. Da, znači uzbudljivo. Da, sa nama je gospođa Lana, ne znam prosto što da vam kažem, ova devojka je prosto opsenuta sa mnom, stalno me prati, nikako neće da me ostavi na miru. Ok, znači sada trebamo da se sakrijemo od tog čudovišta i da hakujemo ove kompjutere. Ok, idemo, mislim ja ću ovo da pobedim, tako da, mislim, logično, ja sam prosto pro. Jovan the Pro Gamer, sećate se, oh my god, ok, idemo, ok. Gde ste kompjuterčići, oh my god, da vas hakujem. Ok, idemo. Evo ga jedan. Ne? Oh my god, to je bila ubica, bre. Oh moj bože, bre. Malo sam se zeznuo. Dobro, ovdje neće ubica da dođe ovdje kod nas. Lanu je zarobio, Eto ti Lano, vidiš, ne znaš ti ovo da igraš, bože, ne znam zašto si... Koja je bila tvoja poenta da ovdje budeš? Mislim, zašto si me pratila ovdje? Ovo je igrica za pametne ljude, ne za... takve kao što si ti, ali dobro. Što mislite, da li da spasim Lanu ili ne? Mislim... Ja sam dobar čovek, ali ona mi je prosto toliko štete nanela u životu da ne znam da li je pametno da je spasim. Mislim da neću da je spasim, Ok, šalim se, ajde spasit ćemo je kako god, ajde. Eto joj, ja sam dobar čovek, tako da... Valjda će me Bog nagraditi za ovo što sam upravo radio, mislim nije me nagradio, kao što me nije nagradio za zadrugu, tako me neće nagraditi ni za ovo, tako da ne znam, trebao sam da je pustim da crkne, da se smrzne, kao što je ona pustila mene da umrem. I da, tako da, ok, nekog je upravo zarobio, ali ja neću da te spašavam, bukvalno, nek te spasi Lana, Lana dobar čovek, ne te spasi, znate Lana, ja sam Lana, dobar čovek. Mislim, ona sigurno nije zazata, nema pojma ništa treba da se, gledaj je, molim te, umjesto da ide da spasi čoveka, gled dvoje, ona glupača, šta? Oh my god. Oh my god, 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 oh ne! Sada ćemo da vidimo da li će me Lana, da dobar čovek, spasiti. Naravno da neće, već je zarobio, ma da, sad će da crkne, evo je, gotova je, znači, eto, sad je i ova gotova. Znači, samo sam ja ostao i ova druga MTX, a ona neće da me spasi zato što, evo, ja sam već na samrti, tako da izgubili smo ovu rundu. Zašto? Pa zato što nisam trebao da pomognem Lani, sigurno, znači, izbaksuzirala me je. Da, izgubili smo. Eto kako završite kad spašavate Lanu. Tako da nemojte da spasite Lanu zato što ništa vam se dobro u životu neće desiti. Zato što Lana je negativna osoba, prosto ona širi tu negativnu energiju, razumete? Znači, ovog puta ne pomažem Lani. Ako te zarobe te, ne zanima me. Moj god, pogledajte ovog. Gospode Bože, pa nije čudo što me nije spasio, vidite kad na šta liči, gospode Bože. Ok, opet trebam da hakujem kompjutere, to jest, da. Trebam da hakujem kompjutere da bi otvorili vrata od izlaza. Evo ga već jedan kompjuter. O Bože, vidite. Znači ja sam prosto bog, genije. Znači ja sam genije, pogledajte. Odmah sam našao kompjuter. To ne može svako, bukvalno. Znači to Lana nikad ne bi mogla u životu da uradi, tako da. Ne smijem da promašim zato što onda ovo čudovište dobije obaveštenje i gde se nalazim, tako da, to ne smije da se desi. Evo, neko je upravo pogrešio u hakovanju, to je sigurno Lana. Ako je, evo opet, znači ako te zarobe, neću da te spašavam, nemoj da pomisliš zato što spasio sam te jedan put, završio sam loše. Spasio sam te u zadruzi, završio sam loše, ali uskoro se vraćam u zadrugu.
Tako da, Lano, spremi se, zato što ja pobeđujem. Ti si pobedila na prevaru u zadruzi, ovog puta ja... Eto, čim mislimo Lani, sve je pogrešno. Ok, čudovište je napustilo igru, tako da... Pobedili smo. Ok, pobedili smo zato što je ova ubica ili šta god napustila igru. Tako da, ok, kako god nebitno. Ako ja budem ubica, ja ću samo da koljem Lanu. Znači, bukvalno neću da tražim i neću da koljem, Tako da, Lano, žao mi je, ali to si zaslužila posle svega što si mi uradila. Još me i uhodi. Tako da mislim da je zaslužila da je ubijem, realno. Tako da... Nemaš pojma šta ti se sprema, samo da ja budem čudovište. Nemaš pojma šta ti se sprema, draga. Ok, idemo. To! Moja molitva se uslišila, ja sam čudovište. I sada tražimo Lanu. Znači, samo Lanu tražimo, nikog drugog. Bukvalno mi niko drugi mi ne zanima, samo Lana. Ali kad je već ova devojčica ovde, zašto je ne bi ubili? Ok, dođi mala, dođi da ti čika da bombonju, daj da ti čika da bombonju, ok. Da, ona će mi biti mamac, ova će da mi bude mamac. Znači, mislim, ne znam kakav mamac kad Lana neće da je spasi, ali ako je bude spasila, ova devojčica će biti moj mamac za Lanu. Ne! Mala! Vidi je što beži! Pazite što je htjela da pobegne, Ajde, idemo da se smrzneš. Ajde, dođi. To! Gde je Lana, dođi. Aha! Moramo da nađemo Lanu, da joj se osvetimo za sve što nam je uradila. Ajde, Lano, nemoj da se plašiš. To, gotovo. Ovo ti je za sve što si mi napakostila u zadruzi i u svim drugim igrama. Ovo ti je za sve. Nećeš da mi pobegneš. Ne, Lanče, ne. Konačno! Moja prva osveta je zadovoljena! Lano, nadam se da uživaš ovde, pošto ovde ćeš i da crkneš. Ovo će biti tvoj grob. Niko ti neće pomoći, Lano, niko! Nemojte, znači, ovo je bukvalno zasluženo. Mali! Ne! Ti mala! Spasila je Lanu, gotova si! Tako! Sad tu ima da truneš, zato što si spasila Lanu! Tako da žao mi je. Ne! Pobegla je! Ona Maja je kriva za sve. Da nije Lanu spasila, Lana bi crkla i ja bi bio zadovoljan. Ali ne, morala si da spasiš Lanu. Tako da, Maja 2404 je od sad moj novi neprijatelj. Zajedno sa Lanom, Maja ista si kao Lana. Ali nemoj da brineš, Lano. Uskoro ćeš biti gotova. Nisi trebala sa mnom da se svađaš, sa mnom nisi trebala. Mogla si bilo koga, ti si uzela na mene, zato što sam ja jača i pametnija osoba od tebe. Ali neće se završiti tako lako, Lano, nemoj da brineš. Lana je ubica, znate što to znači? Mene će da ubije. Evo, kladimo se da će na mene će odmah da krene.
Zato što je hejterka. Lana hejter. Ali, znaš šta, ovog puta ja ću da pobegnem. Sada ću ja da pobegnem. Iako ja pobedim, ova igrica je završena. Znači, moja misija trenutno je da pobegnem. Okej. Uspela sam od Lane ni taga ni glasa, rekao sam vam da je glupa. Nema ona pojma što treba da se radi ovde. Majke mi mislim da ona nema pojma što treba da se radi. Ali to je bolje za nas. Anime, yes! Eno ga kompjuter. Oh my god, ja sam previše pametan za Lanu, haha, reši Lanu, reši Lanu, reši Lanu, reši Lanu, reši Lanu, glupa ko noć, ona nema pojma ovo da igra 100%, znači, nigde na vidiku nema, ko zna što ona sad radi. Joj, eno je Tara Terezija, oh my god, ako se sjećate nje iz prošlog videa, oh my god, Tara Terezija. Mislim, okej, ona je u stvari bila dobar čovek, tako da, ona me je spasila. Lana, evo je Lana, oh my god, beži od klošarke Lane, oh my god, reši Lanu, prošla sam pored nje, Okej, sad samo da ne dođe ovde i ja pobeđujem. Dobre, ćao Lano, yes! Pobeda je moja, la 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 la, eto ti Lano, eto ti Lano, sada plači mami, ljudi, ako ste uživali u ovom videu, obavezno ga lajkujte. Današnji skriveni smajlić je nož. Tako da, ako ste ovaj video pogledali do kraja, obavezno u komentarima ispod ovog videa šaljite noževe kako bi znao da ste ovaj video pogledali do kraja.